I taj moment sa djecom, pogotovo to kada sam izašao, toliko sam dobio slika, toliko snimaka, da deca, prvo u vrtićima malcima prave poligone, pa onda dobiju mi od stariji kako su se okupljali, kako se to znalo uveče, svaki radni dan, šta god se dešava od obaveze, skupljamo se, gledamo. Kraljevo me najviše napravio onakim kakav sam bio na poligonima. I ja, kao na delfin, tako videli smo, skočio, tako da eto mogu da kažem, bio sam delfin. Opet bi otišao bez jednog dinara i ja bi njima platio čak da odem tamo. U majicama odradili karikaturu Stefan Čavonski. I u majicama i kad su krenuli da vrište i tada, evo mislim, sad se kao najvežima ti svi ono kao 40-50 ljudi. Gledam onu epizodu, gledam ko šta radi, ko gde trči, i dalje se nerviram i dalje kao što nisi išao levo, vidi ovo skini. Maša, Steva i koja je još? Ti ljudi toliko vole slatko, ti nije normalno. Znači, taj pasulj. Pričam, samo ono pričaš i samo se lupaš po glavi, po čelu. Fantastična petorka, pa je to ispalo kao da se ponavlja iz dana u dan. To mi daj. Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Nismo na reci Čavon i ne ujedaju nas nikakvi komarci, pa ni radioaktivni, a današnji gost je pobednik Survivora, Stefan Nevestić, i sa njim sam razgovarao o uslovima u samom takmičenju, o životu posle takmičenja i o planovima o budućnosti. Imali smo mnogo tema za razgovor, od ajkula preko krokodila do komaraca, tako da uživajte, a ko hoće nas podrži može to da uradi preko Patreona i Paypala, linkovi su u opisu, i hteo bih se zahvalim Mančmelovu zato što podržava iste vrednosti kao i ja. Uživajte. Reci mi, pre svega čestitam ti na pobedi, svaka čast. Hvala. I za početak bih te pitao jedno manč pitanje, a to je, koja je najpozitivnija stvar celog ovog takmičenja, aj tako da kažem? Pa za mene lično ono što sam najpozitivnije, sad mi je onako malo teško, imam neke kao ciljeve koji su ostvareni, ali meni, ajde, prva stvar koja mi pada na pamet je baš to nekako, tome sam i uvek težio i kroz život, i kroz Crni krst, i kroz tako rad sa ljudima, kroz trgovinu kroz koju sam odrastao, mi je bilo nekako uvek bolje razumeti drugi. I kao razumeti zašto drugi imaju neke postupke, imaju neke reakcije, imaju emocije. To mislim da je mi Survivor baš nekako dosta doprineo, nekako taj život sa ljudima, onako veoma različitih razmišljenja, shvatanja, koji različito gledaju neku običnu stvar, a kamo na neke krupne. I baš sam to jedan ono kao opisao, taj osjećaj da uđem u tuđe cipele i da razumem zašto ko ima neke postupke. To mi uvek onako, to mi je neki najjači utisak, kao da možda najpozitivnija, možda najvrednija stvar koju sam tamo pokupio. Pa baš sam pričao, mislim i sa Minom, ipak da kažemo, reality, ajde tako da kažem, mada ja ne smatram da je ovo reality kao što su ovi ostali, ipak ima pozitivan publicitet, budući da i pozitivan uticaj, budući da su deca krenula da se bave više sportom, da organizuju sami neke te poligone, pa reci mi nešto više o tome. Mislim, ja sam vidio u kraju tu da se igraju, tako da... Pa da, nekako ističem te neke dve stavke koje sam eto i tamo napomenuo i sad, to su neki kao, nazvao sam kao neki više ciljevi, nešto što te prevaziće. Prvo i najveći jeste to za decu. Dobro, ajde, default sam i radio sam dosta godina sa decom i dalje sad onako uvek provučem negde, ali volim decu, a i radio sa njima i onda spoji se posao i ljubav i zadovoljstvo. Dobili smo baš posljednji dan, do tada mi nemaš tamo svest, nemaš nikakve dodir sa javnošću, ne znamo mi kako smo predstavljeni, kako utičemo na druge. I tada u tom momentu u finalu prvi put dobijemo kao informaciju, kao eto deca kao otprilike baci telefon i kao igraju se Survivora. I mene to onako, pogotovo tamo ti posljednji par dana baš i inače su tamo dosta pojačane onako i emocije, i razmišljenja i svi tim osjećaj. I kao dolazi mi kao moment nešto za što se zalažem, nešto zbog čega sam upisao fakultet, nešto što mi kao uvek
taj neki iole zdravi način života u ovom današnjem malo ludom vremenu. I dobio informaciju kao da smo mi izgleda uticali na decu. I meni je to baš velika i ozbiljna i krupna stvar. Mislim da je to možda i najveća pobeda koju možemo odneti. Da smo mi, ja ću preveličiti, ali mi nekome pomogli ili ga podstakli da može zdravije živi. I taj moment sa decom, pogotovo to kada sam izašao, toliko sam dobio slika, toliko snimaka, da deca prvo u vrtićima malcima prave poligone, pa u školi, pa u mojoj školi sporta, otprilike imaju i oni neki taj tip poligona, ali sve se sad i to dosta okreće na crvene, plave, na Survivor. I gde ljudi rođendani, svaki drugi rođendan je sad postao Survivor rođendan, pa se dele, pa igrice, tako da kroz poligone, pa i slike za lični imunitet, pa balans i ravnoteža, tako da baš pogodili smo decu. I da, to je taj pozitivan uticaj i su mislim neki ozbiljno jaki efekti koje treba da naglasimo, pogotovo kažem opet u ovakvom vremenu, možda i u ovakvom sistemu, ne znam koliko je nama dostupan ceo taj moment sporta i rekreacije. I ako deca to samo inicijativno urade, mislim da je to onako pravi pogodak, a to su prepoznali roditelji. A druga stvar na koju sam poprilično ponosan je taj moment bliskosti. Eto sad u posljednjih, par, 2-3 godine imali smo i COVID i nekako i tu smo morali držimo neku distancu, generalno malo tehnologija, to je ono što je meni presmetalo, da kažem, što smo uvijek, sve se više nekako drži neka distanca, kao sve smo bliži jedni drugima, ali smo stvari sve dalje. I ti momenti razgovora, pričanja, okupljanja ljudi, mislim da je toga nekako sve manje u posljednje vreme. I od bližnjih sam baš dobio tu povratnu informaciju koju ljudi se okupljaju, kad sam vidio slike da mi kao neka 2-3 društva različita, pošto ih onako ima malo više, vidim da su oni spojili, svi zajedno gledaju, tu je bilo onako puno srce, a onda dobio mi od stariji kako su se okupljali, kako se to znalo uveče, svaki radni dan, šta god se dešava, obaveze, skupljamo se, gledamo. Tako da ako smo i tu uspeli malo bar da približimo ljude jedni drugima, za mene lično su to dva možda najjača uspeha. Kako su reakcije u Kraljevu, a kako je u Beogradu? Jel su slične ili... Pa kako smo izašli, znači imali smo neki period gde smo morali malo da se krijemo i inače se nešto ne eksponiram previše. Generalno, jako sam ponosan na svoj grad i iako živim ovde već 8-9 godina, ja sam i želeo da mi tamo piše Stefan Edić i dole iz Kraljevo, jer sam iz Kraljeva, dolazim iz Kraljeva i Kraljevo me najviše napravio onakim kakav sam bio na poligonima. Tu sam odrastao i vjerovatno želja mi je za sada i plan da se vratim kroz koju godinu u taj grad. I mislim, tamo vidim sebe sa porodicom, sa klincima i nekim retriverom. Prelepe su reakcije i ono što sam dobio i od porodice mi je tamo, i od porodice, i od prijatelja. Mislim da sam onako, neću kažem osvetlao, nije bio taman niti crn obraz Kraljeva, ali mislim da su imali onako, drago mi je ako su i oni zadovoljni i da smatruju da su imali finog predstavnika tog grada, ali sve do sad što sam dobio uživo, stvarno je onako bilo lepo, pozitivno. Ovde imamo onako isto dosta reakcija, eto, okolnosti su me sad malo zadržali više u Beogradu, pa onako reaguju ljudi i baš prijatno reaguju. I to je ono što mislim da treba svima da bude najbitnije. Prvo, taj naš neki prvi, drugi krug ljudi od porodice do drugih kruga, da kažem, do tih prijatelja i poznanika, oni te reakcije koje nam daju. Jer, eto, sad su te društvene mreže postale neki izlaz za da neko svoje emocionalno praženje, izbacivanje stresa, zadovoljstva i čega već. I onda su tu ljudi malo onako, malo su negativni tamo. Tako da mislim da te stvari baš treba onako staviti po strani, a više slušati i pratiti te bližnje ljude, a taj treći krug su ljudi sa ulice. Gde, dobro, verovatno ni na ulici neće neko prići i reći ti nešto najgore, ali svakom kad vidiš oči, vidiš osmeh, kad vidiš tu decu koja se izgube, kad vidiš tu istinsku sreću, mislim, i oni su ponosni što tebe vidi, i oni što mogu da slikuju, da budu sa tobom, i to su najvrednije stvari. To što je neko tamo napisao, mislim, naravno, ne može niko, ni ja, ni Nađa, Mina, Steva, Vlada, Milica, Goran, to mi niko ne može svima da se svidi, ne postoji tako, uvijek će nekome neko manje više odgovarati, ali stvarno dobijemo baš lepe, pozitivne, da kažem, feedbackove, malo ove engleske reči, baš lepe povratne reakcije od ljudi sa ulice.
Pa eto, vidio sam da se zove i novi, da kažemo Survivor ili Survivor, kako god ko izgovara, da se prijavilo čak 14.000 ljudi za jedan dan. To sam vidio, taj neverovatan podatak, znači da je to uticaj neverovatan, da je mnogo ljudi gledalo. Mislim, ja ne znam ti znaš podatak koliko ljudi je gledalo svaku epizodu, ali Znam da su da je Nova dostigla neke fantastične brojke. Da. Pritom sam i to kao čuo, vrhunske su brojke, a verujem da su kao još bolje, jer dosta ljudi ili gleda ili kasno uveče ne može da gleda, pa je kao i vraćalo unazad. Tako da znam da je bilo vrh, iako nije nacionalna frekvencija. Tako da, stvarno sam čuo da je vrh prošlo, što mi je drago. Još ako smo imali šta pametno da kažemo i pokažemo još bolje. Da, u prvom danu se otprilike prijavilo skoro pa ko za naš casting za, ne znam, 2-3 meseca. Tako nešto traja, mislim, 2-3 meseca nama, 2 meseca može trajati taj casting i mogućnost prijave. Ja sam vidio 20.000 da je bilo za nas. Neke informacije da je bilo i više. Ali sigurno nije bilo preko 25-30, a sad nešto priča o nekim brojkama 30-40-50.000 ljudi, baš dosta ljudi, vidim onako iz okruženja, čujem da se prijavljivalo, tako da čim se dosta njih prijavljaju, znači da stvarno ima nečeg tu i lepog, pametnog, dobrog i čim ljudi žele tu da budu, znači da ima nešto privlačno, a opet u moru, mislim aj da kažem i to je realno neka vrsta realitija, ali u odnosu na ostale mislim da je ovo stvarno nešto onako potpuno sorta za sebe i da mi je drago što ima toliko ljudi da i nakon svega ovoga, iako je ovaj format više tipa igre, što opet sa neke strane rekli smo baš koji su ti pozitivni efekti. S druge strane, možda više nekako, da kažem, za odrasle, im je falio neki drugi moment, to što ti međuljudski odnosi, naše emocije, naše osjećanja. Što se tiče odraslih, eto, oni su možda malo ostali uskraćeni tih nekih momenta međuljudskih odnosa, nekako malo više da nas upoznaju, da vide kako nama bilo u tim nekim momentima, kako su naše emocije, kako smo se mi nosili s tim stvarima, ali dobro, opet, istakli smo već koji su ovi neki pozitivni efekti, mene neko uvek draži, nek to ide na decu, na omladinu, neke to na fizičke aktivnosti. Tako da i svi koji se prijave sada će više ići sigurno ka toj varijanti poligone i fizičke aktivnosti, ali mislim da ljudi, eto možda i neki kao savjet za sve koji se prijavljuju da, ok, treba budete svesni da jeste to glavni deo, ali tekako tu postoji dosta momenta ozbiljne mentalne snage i jednostavno treba budete svesni da idete. Da stvarno smo spavali na tim daskama, da stvarno smo se jednom istušili na onom ujedinjenju, ništa nam nije falilo i bilo nam je prelepo. I niste znali kako izgledate do onog dana kad niste... Ujedinjenje, da. Tako da to hrana i sve to stvarno ne postoji, ne vrti se prase iza, ne cepaju roštilji, kao toga stvarno nema, znači stvarno je Survivor. Tako da samo ljudi malo da budu svesni gde idu. I da budu svesni očekivanja. To sad lovo preživljavanje, nećete vi sad 2 dana loviti po šumi da nešto ulovite, jer da, ima tu i snimanja i ima tu i cele organizacije, ali da, i mislim tako može ujutro se lovi dok ne izađe sunce. Ima to svoji prednosti i mane, mislim da jedna od sigurno mojih najbitnijih stvari, mojih osjećaja je zahvalnost. Stvarno abnormalnu zahvalnost, osjećam što, eto, mi smo imali tih 20-30.000 prijava, koliko već. Ja sam uspio da budem jedan od njih tamo. I to je meni nešto, što ti malo baš rekao, neko od ostvarenja dečačkih snova, ko što je kao dobrom delu ljudi. Ja sam uspio među toki 1000 ljudi da odem tamo. I to je nešto najveće, najvrednije i koji god da je format, koji god da su uslovi, možda sam ja mlađi, možda još sebe nisam pronašao, mislim da eto i ceo život ćemo se neko razvijati. Koji god da je format i da, nije to bilo onako što sam ja očekivao. Slažem, stvarno nije, jer dosta se razlika od prethodnog Survivora, ali i u tim uslovima i tamo stvarno ima i tekako ozbiljno bogatstvo nam se pruža, gde može stvarno čovjek dosta da nauči o sebi, dosta nauči o drugima i da se pozna neke stvari. Ja sam često isticao te neke odnose, i pre sam imao stvarno onako, mnogo volim prirodu, mnogo često i bežim kad imam vremena onako da provedem u prirodi i tu se pojačaju ti odnosi, ali pogotovo ti međuljudski odnosi, pogotovo taj moment tolerancije, razumevanja, jer tamo si, to je 10-11 si bilo u jednom momentu najviše, potpuno različitih ljudi.
nije to neko tvoje društvo s kim ti gledaš tekmu, piješ pivo, ideš na trening ili imaš izrače, znači, da, mi imamo tamo nešto zajedničko što nas drži i vezuje, to svako stoji, ali opet baš različito i godišta, i iskustva, i znanja, i zanata, i vere, i onda sve to tako kad se spoji onako čudno, ali treba tu onako malo dosta pustiti, otvoriti srce, malo stabilizovati, videti. Ja sam to tamo dobio. Inače, mnogo volim da pričam, evo i sad, kao što vidiš, volim da... Ti si gost i treba da pričam. Pa nije da, nego kao i inače, ali tamo mi u početku, dobro, sigurno dok sam ja malo dok ne shvatim kao gde sam, šta se dešava, ali sam i tamo naučio dosta da malo više slušam, malo manje nekada pričam. To ti je dobro za ženu. To će se učiti, ja mislim, još dosta godina. Ali, pogotovo u početku, znaš, naučio sam da stanem, malo da povučem ručnu, da slušam, da vidim šta ljudi kažu, šta misle, jer često nekad neke stvari kao, pogotovo to ljudi koji možda malo više pričaju, ne dozvolim ili da se, mislim, opet dozvolim, ali ne dozvolim ili ne mogu da razumem, jer nekad ego ili neki dobrim mehanizam ti seku i ako ti kažeš da je ovo žuto, ja znam da je to belo, a ja tebi neću dozvolim da je to žuto, a tebi možda žuto zato što tebi ima uticaj sa onog tamo prozora, pa ti se tu nešto prelama, znači ne znači da je to nije. Ili ne kažeš, na primjer, šestice. Ja vidim ovde šesticu, a ti odatle vidiš devetku. Nije da ti nisi u pravu. Tako da malo tu dati tu prostor, malo slušati, malo stati, razumeti i to ono, izaći iz svojih cipela, ući u druge, pa da vidimo tu šta se dešava i ono, držati se neki stvarno bazični, ciljnih, velikih stvari, velikih vrednosti. Da, svako je tamo nekom nešto kaže ružno, opsuje ili uradi neku loš stvar, ali ja volim da se držim krucijalnih i stvarno velikih, bitnih i stvari i pravih vrednosti, zbog čega stvarno osjećam ozbiljnu zahvalnost, jako emociju prema svim ljudima tamo. Da, prema nekima više, jer su više doprini normalno, ali prema svima njima, kao, sa njima sam tu, kao, kampujem ja, živim sa nekim ljudima, sa cimerom i živim s porodicom, ali s tim ljudima ja tamo sam gladovao, smo zajedno živece, smo kisli celu noć, smo se snalazili, lovili, dogovarali, ložili, čistili, tako da stvarno to proživeti za mene ima ozbiljnu vrednost. A reci mi, jesi bio svestan, jesi gledao ranije neke Survivore kod nas ili Survivore ili u Americi, pošto vidim da postoji i američka i turska verzija i video sam da je 3 ljudi do sada preminulo tokom takmičenja, u istoriji, da. 4. nije bio u Srbiji, u Hrvatskoj. I to traje već, koliko traje, 22 godine, da, od 2000 traje. Charlie Parsons je napravio i imali smo i popularan TV show Lost, koji, pričali smo ranije, nisi gledao, ali realno bilo je najbolja zamisao moguća, znači to je mogo da bude najbolji show svih vremena, ali su propastili zato što su hteli da prošire sa 3 na 5 sezona i onda su uništili bukvalno show. Komercijalizovao sam. Htio sam da gledam i te Lost, znači to ne znam od koji tamo 2000 neke je. 2004. mislim. To znam da je tad krenuli stvarno fantastičan format, ali nekako me ništa nije navelo na tu stranu. Možda sad tamo da gledam pa da uporedim. Nije to baš kao Lost. Gledao, da, ispratio naše prethodne, sjećam se nešto kroz maglu, a razlikuju se dosta. Samo kad pogledam naš tip igara, i njihove igre se razlikuju. Niti kažem da su njihove bolje, niti naše, znači potpuno drugačiji format i jedno i drugo ima svoje prednosti i mane. Da li nama ovo nedostalo? Da. Da li je možda bilo malo više tih istih i jako sličnih poligona? Da. Ali to donosilo neke prednosti. A jedna od najvećih prednosti, na primer, tih učestalih igra i poligona, je meni taj osjećaj, mi znali zarađamo 3 najviše, osjećaj poraza. Nekako ja to gledam kao u životu, kao koliko ćeš puta kao da doživiš neki poraz. Mislim, nisu ni nama svi porazi isti, imali smo te veće i manje, ja sam uvek nabrojio svoja 3 najveća. Imaš kao neke veće i manje, ali opet doživljaš poraz, ti si izgubio. Da, ljudi iz sveta sporta to mogu da češće to doživljaju, ali inače to za psihu, za odrastanje, sazrevanje, za tu neku mudrost sutra, mislim da je to tako bitna stvar. Jer ti svaki dan doživiš, mislim svaki dan ili u 3 dana za redom ti doživljaš poraz. Mislim, to je onako velika stvar, da može onako ozbiljno da polja čoveka, da te nervozi, da te naljudi, da te natera da možda napraviš neke postupke
koji inače ne bi uradio, da izvuče nešto stvarno duboko iz tebe. A plus kada ti taj poraz u stvari donosi i nešto malo hrane, pa ne možeš ni da jedeš. Tako da, imaju težinu i taj moment, pobede i porazi. Isto kod pobede. Kako ćeš se nositi? Kako ćeš čovjek biti? Kako ćeš ispasti prema tom drugom? Kako ćeš unutar i svog plemena, jer nekad ne donese svako isti broj poena, ali to je jednostavno stvari koja je bila fantastična kod svih. Bukvalno nije bilo, dobro, ja, eto, pričam sebe, baš me brigalo, u najtežem porazu sam tu dobio 3 poena, 4 nisam, baš me nije zanimalo to što sam dobio ta 3, jer kao, okej, da je 4 finalni, moj tim nije pobedio. Da je dobio 1 ili 5 bodova, ako mi nemamo tu osmicu, meni je sad drugo pada u vodu. Tako da, generalno, timski smo baš si bili postavljeni, nije bilo bitno ko izgubi, ko pobedi, da treba nam timska pobeda, mislim. I što je bilo i više igara za hranu, vi ste više gladovali, ili tako? To ste obično gubili. Bili sve bolji. Tako je. Tako da, nismo hteli zato što je bilo previše hrane. I onda kako ti to se urajaš, znaš, dobiš ceo frižder. Pa treba da jedeš 2 dana da tu jedeš. Ma kakvi to? Nego pravi Survivor je takav da dobiješ malo pasulja, mi iskrčkamo, pravimo pasulj, to je bilo ludilo. Znači, taj pasulj, tako da, imali smo malo i tog možda preterivanja u vidu hrane. Ali te neke namirnice, neke obroci, više bih volio da se tako koncipiraju te nagrade. Ali opet ne veze, i to ima neke svoje zanimljivosti i svoje prednosti ima. U ranim takmičenjima više se jeo, čini mi se, pirinač nego sada i znam da je jedan od, to sam spominjao i sa Minom Dimčića, da je on pričao kako je, kad je došao kod kuće, da mu je majka rekla spremila sam ti pilav. Da, sjeća da sam to gledao. E pa i mi smo ovdje, znači imali smo taj kao weekly supply, nedeljnu količinu kao hrane, tako da i kod nas je kao i ja sad ne znam koliko se to sad ovde, koliko je bilo to istaknuto i prikazano. Možda više bilo kokos jer je bio zanimljiviji i više nam je probleme zadavao. A da, imali smo i mi tog pirinča. I nećeš više jesti nikada kokos. Kokos se ne, ali pirinč da. Nešto, pirinča, budeš želja. Jer nikad nismo imali tolku porciju pirinča i sad ću ja da skupim da se najede. I onda uvek ga jedeš nikada da se nisi najeo. Tako da ne, pirinč mi se nije, neću kažem kao zgadio. I da, obožavam pilav. Mama i ostali koji ti mi pilav, obožavam pilav. Pilav je super. Nije mi se zgadio, ali kokos da. Mislim, kokos dajem, onako je mi i taj ukus, ajde vremenu mi na to navikneš. Kasnije smo i sa njim kuburili, tražili da bar nešto nađemo, bar nešto hrane, ali nije da sam baš tužan što ga nema. A reci mi, eto vidio sam neki podatak da je bilo tamo, u vodi koja okružuje obalu 24 različite vrste ajkula, da je na samom ostrvu, u stvari pričali smo pre početka negde na severu, bilo puno različitih vrsta krokodila u jezeru, tako da da si imao takva neka razmišljenja kad ste plivali ili kad si šetao ostrvom? Jesam, daj da vidimo mi nešto, dajte. Pa, htio sam, rekao, daj da vidim mi tu ajkulu, daj da vidim sve to, mislim, znam da ne znam, sad Burojko možda ti znaš kao, ne znam, u svetu koliko ljudi godišnje ume da ajkulu, to je stvarno mizeran broj. Da. Tako da ne kao u vidu straha. Ako sam te sreće, onda... A neko me pored, jedi slobodno. Nije bilo puno, mislim, bilo, ali opet očekio sam možda malo bogatiji životinjski svet. Da, mislim da to jezero čini mi se na severu, a mi smo bili više neka južnija strana otprilike. I nismo bili tog jezera, nismo videli kakve krokodilčiće. Nije bilo ni ajkula, bile su ribe nigorete u prvih par dana, isto ima kao ajkulin onaj šiljak. I mi jako vidi ajkula vrh, ali kao ne, nije ajkula, nego to je manja riba, to su vajde golfovi. Tako on crto objašnjavao, on bolje znam. Tako da njih je bilo, malo raže što smo uhvatili, ali nije baš da bilo to tako bogato more, inače mi bi više lovili, a nemaš ni snage nekako svako jutro ni da ustaješ. Znaš da raže ima otrovan rep i to da... Da, sjećam se rep i to, ali i to... Irvinga je ubala Steve Irvinga. Je, bravo, pa on umor beše toga. Da, njega je probala. Toliko se igra s krokodilima i sa svim drugim životinjama. I dođe neka raža koja biti. Ali nije, mislim, uvek smo i paziš se repa, i kad smo klali je paziš repa, i kad smo kuvali i seče se rep, otvaranje, čišćenje. Ali nije bilo baš to toliko, onda smo posle hvatali, nalazili smo te puževe, koje su u školjkama, pa lupali školjke, pa i njih isto otvarali, čistili.
A to je na vodi i videli smo ono par momenta tih nekih kao riba, znači golf, raža, tih malih nekih ribica, nešto sad kao za lov. I jednom sam vidio delfina. Jeste. Jednom sam nešto tamo iz daleka nešto negde prošao i ja kao na delfin, tako videli smo skočio, tako da eto mogu da kažem, vidio sam delfina. A bih je li bilo nekih otrovnih nešto da ste slučajno uzeli, neki insekt da vas je ujeo? Nije. Naprimjer, što tiče zmija, to sam baš uhvatio. Nama je dobro što mi je bilo ovamo na američkom dijelu, a prethodni su radili su više bili tamo azijski. Malo gde ima, gde prođe neka mrav, prođe po tebi i izazove ti neki osip, nevjerovatno. Ovde toga nije bilo. Baš sam i čitao, nismo ni mi sad, nismo skokali neki, mislim da su oni primali koje kakve vakcine, terapije, to za malariju, za koje kakve insekti i to. Ovoga toga stvarno nije bilo. Bilo, samo da kažem, tih običnih životinja, 2-3 zmije smo videli, ne nešto puno, ali Dominikanska republika nema otrovne zmije. A nema? I to sam baš kao našao taj podatak pre nego što ćemo da sletimo, tamo rekao, znači sve što se vidi, ali nismo jedni. Mislim, ne bi ni smeli, jer ono, što je zaštićeno i nije ni bilo prilike jedna. Stvari, ova jedna lažnja mi je bila mrtva, ova druga nam je bila, ono, prošla malo samo kroz kamp i nestala. Paukova, sreli smo 2-3, kažu, tarantule. Onako, mislim, jeste ono velika čupakova tarantula, ali nešto, niti nešto napada tu i piče dalje. Pa to, bubice, insekti, ptice. Ima jedan mnogo dobra životinja. To sam na kraju dobio informaciju da izgleda, kako se beše zove? Kao frog. Kao krava žaba, mislim, tako je kao ni zovu, valjda su tako otprilike preveli. Mislim, ako su mene slagali, evo, ja sam vas izvinjavam se. Na snimanju, pogotovo kad smo bili dole kraj poznate reke Čavona, znaš ti kako se to čuva? To odzvanja. To je mutacija neke divlje svinje, možda krave, ptice, žabe, ali to toliko se jako čuje da je to neverovatno. I mi kao šta više cičiš, ono kao ono šumi, samo čekaš nešto da ti izleti iz onog grmlja, da te ne budi kao ideji, šta je, rekao, ma žabal, ne može da se tako jako čuje odzvanja. I na kraju neko tu dobijemo tu informaciju da je ta neka žaba, znaš kako ružno, baš je ružno, našla je posle negde na netu, baš je ružno. I mislim da te ne slažem, da li su Španci tako nešto i preveli, jer žaba je, mislim, oblik je lična žaba, ali se tako čuje kao krava. Ja se sjećam kad sam nešto kao klinac na moru, kad je izletelo neko stvorenje, ono isto je bilo čudno, onako, dosta ljigavo, onako, kao neko, ajde da kažem, meso iz mesare, ali znaš, ono, nema neki određen oblik, nego nekako ono, ali kreće se nešto, ne znam šta je uopšte, neko mi rekao kao neka morska krava, nešto, ne znam šta je, onda sam samo ono, nogom vratio u vodu i, onako, dosta ljigavo, ja kažem. Komarci i čikite sam ih zvao. Komarci ko rode. Komarci da kažem te čikite. Znači, u početku, dok se da nisu napravili, dok nismo postali njihovi građani, odvaljivali su nas. Znači, leđa, mi su mi jednom rekli, ima preko 200 tih ubota. Ajde, te čikitice, to je valjda po pesku, ali i ovako, znate, bude, ali komaraca. Još tu, ono, u kampu, znaš šta je, kad je najveća najezda? Mi tu gde smo, tu je ono malo kao, ono, raščišćeno, tu gde nam je kamp, a sve ostalo ti je, mislim, šuma džungla. I kad prođeš kod neki šumski put, ili hoćeš do plaže ili do WC ili bilo šta, to je roj. Znači, kao da su, evo ovako, svi okruženi oko ovih kaseta, tu ti je kamp, tu ti je vatra dobar dim ih tera, ali čim ti kreneš ono ka plaži, bilo gde, milion. I nikada se napije, ti kroz dukciju, kroz trenerku, po glavi, po čelu, i samo ono kako pričam, samo ono pričaš i samo se lupaš po glavi, po čelu. Baš ih je bilo i baš su onako, do posljednjeg dana su pili. Ujutro ono kako se svane, najezda, jer tada ono, ajde ako odeš, izlaziš, pomeraš se od kuće, ali ono, najjače uvek bude taj prvi dolazak, kad stigneš u kamp ili ujutru kad ustaneš, znači ono kao mirno, i kad dođe ono, kao puštiš svoje mirise, da li to ostaje, evo ga novi gost, i to je najezda. Uvek je najviše nadrljeno neko bude prvi u koloni. Ono, prvi se svi onako sjate na njega i onda kao beži, trči i odmah pali vatru samo da ih malo rastere.
A bilo je malo čudno i ovo za vojitelje, tako da kažem, pošto sam video da, u principu u Hrvatskoj, isto kad ugase, ne znam, vatru, onda se to ponovo snimi kao za Hrvatsku i za Srpsku. Mislim da je to malo nakon... Nije. Aha, izvini, pričaš sad za ono bakre to. Da. Pa dobro. Da je to možda malo neprirodno zato što, ljudi gledaju i sad očekuju, da kažemo, prirodnu reakciju i onda, ako je za Hrvatsku, onda vraćaju kao... Jesu bile prirodne reakcije, dobro da, morala je baklja 2 puta da se gasi zbog, da su 2 različita voditelja, mislim da su svi videli, to već svi znaju, jeste, ali baš to, ono što je bilo sa naše strane nije se ponavljao, nisam 2 puta plakao, nisam 2 puta dao neke izjave, oni možda 2 puta postoje pitanje ili oni već sve to odrade kako će treba da odrade, ali generalno naše reakcije su bile prirodne. Da, toga nije bilo. Nekad je moralo to 2 puta, da bilo 2 voditelja, 2 televizije, ali nije to toliko ciono. Dobro, da, logistički jeste, htjelo više vremena, ali to smo gledali, to smo baš imali baš dobru stvar, Milica je to, na primjer, baš isforsirala u početku. Ja sam toga kao držao, ali i ona malo povukla, onda smo svi zajedno na startu kao, daj u startu da otkačimo te neke stvari. Okej, ako nešto moramo snimati 2 puta, ako moraš da stojiš na ovom suncu 6 sati, brate, moramo da stojimo i to je to. Nema nam druge, šta ćemo sad, da se nerviraš, da gubiš energiju, fokus, koncentraciju našu, da gubiš generalno energiju na to, ne potrebe. Prvo, niti ćeš se ti lepše osjećati, jer ćeš možda samo negativno ucjeti na ostatak vremena, kao, što bi, stani, sedi tu, uživaj u suncu, i budi srećan, ja imam priliku da budem ovde da stojim s ovim ljudima, koliko god da mi je teško, koliko god da mi se ne stoji, koliko god da mi se ne snima, koliko god da hoću samo da krene ove igre, ja imam tu šansu i mogućnost tu da budem, dok mnogi ljudi koji će to kao gledati, nažalost ne. I taj osjećaj zahvalnosti za to. I to smo baš u prvim danima odmah isključili, ako nešto mora snimi, ako logistika takva je, to je to, daj da prihvatimo i to je to. Što pre i što lakše to prihvatiš, lepše ćemo funkcionisati posle. Rekao si 20.000 ljudi se prijavilo ili više, došlo je vas 25 i ti si na kraju pobedio uz još jednu osobu i tako da kažemo, ali mislim, opet meni je bolje bilo da je bio samo jedan pobednik, iskreno, mislim, nekako mi je to, ne znam, kad vas je ostalo 2, ja sam rekao daj, nek se sad takmiče i njih 2, pa onda imamo jednog pobednika. Ne zato što nije bitno ko je odakle, ne znam šta, nego jednostavno, uvijek u nekom takmičenju postoji jedan pobednik. Može biti samo jedan. Da, ali opet je dobro što i žena, jer retko kada mislim, mi smo imali vajde 4 do sada pre vas, i sve su bili muškarci, pobednici. Pa da, mislim, drago mi je za ženu, pritom Nena je carica, Nevena je baš čigrana, baš je zver na terenu. I zaslužila. I dosta emotivna devojka. Da, jeste, veoma carice. Neverne i ja smo pričali, htjeli u par momenta, daj, pustite nas da se takmičimo i pre finala, zato što stvarno bilo super, igrom slučaja se i poznajemo, ne nešto prisno, ali imali smo neku zajedničko neko putovanje i znamo se, pritom i ona je difovka, kod njih je to kif, i znamo se i odande i bili smo stvarno tamo okej, kao daj da probamo jednom poligon, kao baš da vidimo kao gde smo, šta smo, jer, bilo uživanje se svi ti poligoni. Pa, jeste zanimljivo da bude kao jedan pomnik, jer kao cijelo show, sve to, kao treba bude jedna osoba, ali to nam je tako bilo da 2 plemena, 2 države, pa kao možda zbog toga, zato što je ovdje nije kao samo Survivor, nije bio Survivor Balkan, pa kao pod jednim okriljem, nego bio kao Srbija i Hrvatska, pa možda zbog toga trebalo da bude 1-1. I po mom mišljenju, dobro, to je moje mišljenje, trebalo da bude veće nagrade, su ranije bila veća nagrada za ove ranije, a manje su trajale. Manje trajaju dana, jeste. 39 trajaju, ili ne? 30, 89 su trajali ovi 3, 4 VIP. Ovo 70 i... A ova prve 10 sezone su trajale 50, 3, 4, 5. To je inače kao standardni taj američki format Survivora. Najbio 72 dana i jeste bila manja nagrada. Da li treba bude veća? Pa da, moglo je, trebalo, više smo bili tu i sve to. A nisi ni znali koje nagrade? Ne, pa mi smo saznali, mislim, Boki nam je rekao, nije u startu. Pazi, sada mi pitaš da se vratim i da imam, kao da bi znao i za pobedu to, opet bih otišao bez jednog dinara i ja bi njima platio čak da odem tamo. Da, zato što povlačimo paralelu sa tim kako je pre bilo i
mislim da i zbog gledanja što da, imalo je prosto da bude ta veća nagrada, ali baš to nije bilo bitno. Jer toliko nekih, toliko sam nekih drugih nagrada i pehra dobio, i vezano eto i za tu pobedu, da mi stvarno to, mislim, stvarno će super da mi znači nešto, i baš sam pričao i nešto izložim za kuću, nešto pokupim neku tu kamp opremu i da pripremim nešto za neke avanturističke ture što ću da pravim za Bože od septembra, znači će mi da u nešto uložim, da je bilo 2-3 puta više, još više bi mi znači, još više bih rasporedio, ali mislim da to neće suštinski da mi promeni život. I da nešto sad, i da je 50.000 evra da bi sad ja s tih 50.000 ne znam ti šta radio. Nije tu američki pa milion pa da kažeš. Eto, njima milion, ali dobro, tu je već sad ozbiljna psihologija, taktika, to su već pripreme, tu će ljudi zbog toliko para i svašta raditi. A ovde, pa, toliko stvari sam s druge strane tu dobio, zaradio, te ljude upoznao i sebe unapredio, da će te stvari mnogo više da mi doprinesu nego ti 15.000 evra. I to je mnogo značajno. Zato i te pare, ono, kao su nam rekli, da mi je rekao 5.000 evra kao dobro, da mi je rekao 500.000 evra kao dobro, tu bi se možda malo više uplašio kao su unosti. Što s nekim parama. Ali nije, stvarno mi to, i te osjećaj kao pobjede, često ljudi, mislim da ljudi možda i ne razumeju, da što stvarno treba taj neki malo jači osjećaj kad pobediš, kad si došao da se boriš. Jesam. Nijednog momenta nisam, ne mogu da kažem da se ja nisam borio. Od prvog do posljednjeg dana. I pogotovo i kad igram, kad bilo šta radim, stvarno da ga radim do kraja, da ga radim vrhunski ili da ga ne radim. Ali i jesam i sve te poligone i ginu i kidao i dao sve od sebe, ali taj unutra osjećaj kao, znaš, idemo sad ću neko to povedim, nisam imao ti kad sam uzeo te pehra kao, da, ponosan sam, veoma, mislim, više ću biti kasnije, nisi tad ni shvatio, ali nemam kao tako je sad, to je ta pobeda, imao sam u 10 poligona, u 5, 10 poligona, mnogo jači osjećaj nego na tom finalu. U tih nekih par igara kad smo tad pobedili, ma kako finale vidi sad kad smo pobedili, još to timski, mi smo svi pobedili, još nekako, ne znam, igraš protiv svog, drugačije, 70 dana igraš tim protiv tima, timski, ja dolazim i timski sportova, i sad odjednom, ja treba da igram protiv nekog svog, mislim, okej, da, igraću, ne mogu da odustanem, niti da se ne borim, ali iako je to finale, iako je to velika stvar, imalo je tu mnogo uticaja što je jako lepa stvar, kao na primjer sa Durat sa Vladom, što su odnosi bili čisti. Neko, ja sam se osjećao tako fino, čisto, spokojno, i onda te ni ne vozi to na taj način, i plus 2-3 dana pre toga smo imali četvrtfinale malo emocionalnije. No i kažu da to bilo finale pre finale. Koje? Pa ti i Vlad. Aha, da, pa da, to kažu. Pa otprilike i realno bilo da i on, pa Milica, on, da doguri do finale, ono što ja sam isto kao za tog Stevu. Da je to neka četvorka koja bi tu mogla na kraju koji iz kog ugla da dogura, ali za poligone, da, mislim da je Vlada možda mi je i bi mi bio najjači konkurent i dobro, mislim, realno Milica tu bukvalno bar uz njega, ali možda bih njemu jednu nijansu dao veće. Ti si pobedio 2 reprezentativca, jednog iz košarkaškog, a drugog ragbista. Da, i stvarno to kad je bilo pre četvrtfinala, kad smo bili na onoj mreži, nego tad bio i tako lagan dan, ali pogotovo i nakon toga i nije u tom finalu kad igraš protiv reprezentativca, kapitena, ali stvarno mi je bila čast, brate, kad stane ovde, stane tu taj kapiten, stvarno onako veliki ljudi, Kej Steva je još aktivan, Milici za sebi ima ozbiljnu karijeru, kao i sad tu tako ti treba da igraš, da staneš sa trčim ljudima, okej, ne igram ja basket s njom ili ono kao, to je neko šutiranje, iako je bilo šutiranje, ali opet, meni je to velika stvar, to su stvarno ljudi koji su tekako svašta nešto uradili, doprineli sportu i uspeli mnogo toga, i kao ja imam kao mogućnost sa takvim velikanima. Mislim, ja sam i koliko tog sporta neprofesionalan, ali shvatam tu veličinu, shvatam njihov trenažni ciklus, koliki je bio, kroz šta su sve prošli, koja je to zalaganje, odricanje i mene je to čast. A reci mi, da li je najveća, da kažemo, razlika u pogledu gledalaca i uopšte, da kažemo, u vašem pogledu Steva kao osoba, da li ljudi nisu mogli da vide kakav je on, pošto mi je rekla Mina da je, znači, najveća razlika
u odnosu na njega bila? Aha, najveća razlika, verovatno, da. U suštini, ako gledam opet na širu popularnost, jeste. Znači, mora neko ili da zastane, ili da baš pomno prati te neke momente, da bi shvatio, slobodno ću kažem, njegovu veličinu. Jer isto tako smatram da je to jedna od ljudi, jedna od većih ljudi koji sam upoznao u svom životu. Stvarno mislim da je ozbiljno onako veliki čovjek. Da je to ja za sebe kao... Ne samo fizički. Da, 100 i nešto kilo. 120 je ušao. Da je stvarno onako ljudina, da je stvarno onako suštinski čisto kaže dobar čovjek. I ono što on ima, što smo ga baš popisirali, možda mislim da je Mineo čak to rekli, kako da kaže tog čovjeka, a to je mudar, u jednom reči. Da, to je malo sa neke strane kao iskrivljeno, jer nekad se neki njegovi razgovori ili se ubace ad hoc, i samo odjednom ti imaš neki razgovor i kao mogu ljudi da shvate, opet sve je to iz ugla posmatrača, možda shvati kao da vidi on popoje nekom nešto, sad on priča nekom ko će šta će da radi, ali to nije baš taj lik koji će dođe da ti kaže, slušaj, i ako ima šta ti kaže, i ako i tekako mudro, ima iskustva i prošlo se svašta, i ima šta ti kaže, nije da će on te pući za ruka slušati, da ti ja kažem. Niti je tog stava, ali niti će on doći kod tebe da ti priča, da te savjetuje to. Ali uglavnom su ljudi, i češće su, mislim, i uvijek su ljudi dolazili ili kod njega, ili se započne priča, diskusija, i često se i to, kako ko shvati, i tamo, on iznosi svoje mišljenje. Sad, ti što, ako on iznosi dobro svoje mišljenje, potkrepi ga odlično argumentima, pa onda se ljudi nekad možda čak i zdravo za gotovo prihvatiš to, jer kao da, to je rekao što evo, tu ima težinu, tu ima veličinu, i stvarno on bio, ja slobodno da kažem, stub našeg plemena. I onda, takvog lika da imaš je još jedno zarez nakon svih onih bogatstava koje smo dobili upoznati, stvarno takvu ljudinu, čuti takve iskustva i da te on posavjetuje za mnogi stvari, stvarno je onako, stvar na koju treba svako od njih ljudi tamo, koji ga je upoznao i doživeo, da bude ponosan. A misliš da je bila tvoja greška što si rekao fantastična petorka, pa je to ispalo kao da se ponavlja iz dana u dan? To mi daj. Pazi, tamo sam se smeo toj priči. To je bilo, mislim, prvo ili drugo blato. Znam da je bila noć, da smo bili dole, znam točno koji je poligon, ali ne znam da li je bilo prvo ili drugo blato, kad su me prvi put kao pitali, kao znaš, reci kao 4 ljudi koje, da tu i na savjetu. Tu je nešto se provuklo, na savjetu kao, reci, kad sad se Boki me ovako pokazao, 4 imena, sam ja krenuo da objašnjam. Pitali su mi za 5 ljudi ili 4 ljudi, ili 5 kao sa mnom, tako nešto, da ja kažem 4 ljudi koje vidim u finalu kao pobednik i to. Ja znam što me napravio. Mislim, moj stav, iz mog ugla, plus, minus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, svi faktori. I dalje stojim iza toga da ja, 4 ljudi, Stevu, Vladu, Mašu, Micu, sam vidio u finalu. I to prosto jednostavno. Sad, šta je tu se bilo? Da su, mene je to par puta pitali, da sam ja i kao, znaš, dobra, kao, meni bude nekad i smešan. I da sam ja kao rekao, jer mislim su me više puta pitali, pa sam ja rekao, ma da bre, to je ta fantastična petorka. Ja bacio foru, jer mi je bilo tako. Da, i sa jedne strane možda ja nisam razmišljao o tome, ali onako poprilično kod nas bilo sve otvoreno, čak sam i sa Minom pričao, pa sam dal prvog tog razgovora, ili moje izjave, ona tu kao da nešto nije shvatila, sam ja nabrajao neke faktore zbog čega svi ti ljudi. I ja sam rekao da je, na primjer, jedan drugi faktor koji je vezan za glasnije kao i za to, je taj neki društveno-socijalni aspekt, uticaj, doprinos plemenu u kampu i kao u plemenu. I ja kad nabrojim te faktore ne kažem da, ovi to imaju, vi nemate, nego tu su meni 3 faktora i onda kao svako popunjava procentom ko šta kako. Gledam je taj drugi moment, doprinos. Ja inače smatram da je stvarno svako tamo davo onoliko koliko je mogao, da je svako mogao više, da, mogao sam i ja, mislim, svako je mogao, ali tim momentima, s tom energijom, tom glavom nije realno, tako ako neko može samo da ide da donese drva, da, otići doneće drva, ako neko će da traži školjke, tražit će, ko će da lovi, ko će da loži vatru, ko će da čisti, prirodna je bila selekcija i ko šta može da doprinese, doprinosio. Tako da taj deo nije bio bitan. I onda sam ja nabrao te ljude
I onda se to kao provlačilo, ja bacio negde komentar, fantastično, dođi sad ti, fantastično, i on to tako često bude, pa fantastična. I onda je mene kad bilo smetalo, da, ja sam se upecao par puta, jer kao dobro, ajde, kao pusti me više, onda kao da se iznerviram. I onda kao, ni, pustite, dobro ljudi, to je prvo moje mišljenje. A da, izvini, otišao nisi, nije to bila poenta, ovo je 5 ljudi, mi se držimo, vi ostali ste kao tamo drugi stalež. Ja sam rekao, to su ljudi koji mislim da su najbolji. Da li ja u njih imam najviše poverenja? Da, imam najviše poverenja, su im pokazali. Nijednog momenta niti ja, ali pričam samo meni je bilo krivo što su to, da kažem, gurali ustima i ostalima. Mislim, gurali, nisu oni gurali, nisu oni nikad njih ni pitali, nego se to samo provlačilo kao priča. Ali kad god neko njih ili se pita ili krenuo kažu, okej, to je prvo Stefan rekao, samo da razjasnimo, i većini, da li ja delim to mišljenje? Da, delim, ali ljudi, ajde da samo od komarca ne pravimo magarca, komarca. I nijednog momenta to nije bilo zatvoren krug ljudi, niti kao, sad su mi neka sekta, sad kao mi idemo se borimo za sebe, vi kao ostali ne. To se prvi put i rekao kada su bili, mislim baš, kada se bilo 7, kada su bili tu i Mina, i Branko, i Nađa, bio još neki ko tu Ramiz ili ovo, ne znam ko je ispao pre toga. Ja to kada sam izgovorio, to ne znači da Steva neće da kiksne, da pukne za neke stvari, da neće dođe Branko koji će u naredni 20 dana se truditi. Mislim, gledam da, moj osjećaj, znači ja sam uvijek kao treći faktor za glas njimao i imam neke tu osjećaje u stomaku, srcu i neki instinkt koji su me za neke stvari vodili. Neke stvari nisam mu da odgonetnem glavom, mislim da to nije bilo strah niti bežnje, ali imaš neki osjećaj. A od ova 2 faktora bilo da i igre i taj doprinos i učinak u plemenu, bla bla bla, sve će te faktore nabrajem. I onda kad zaokružim tu sliku, gde mi šta padne, koji parametar, sve suma sumarum, sabiram. Ali opet će i to, s neke strane gledaš iz nedelju u nedelju, a s neke strane gledaš celokupno. Ali za njih nije bio kao prostor, jer sad vi kao ne možeš da uđete tu, a s druge strane, to je moje mišljenje, da ima ti da uđeš kao neku petvorku i na kraju što vi dođe kao Nađija i to. Ali dobro, eto, ljudima malo da i materijala možda za animaciju, ali to je samo bilo mišljenje. Što ne mora znači da niti treba svi da se slažu, što je normalno, a možda baš neko treba bude podstrek. To je Mini, Branku, Nađi, kao vidi, znaš, oni su kao petorka, ma sad ću ja tebi da pokažem. To može, opet ko će kako to doživjeti. Ja nisam imao, ono što sam malo pre kao taj neki osjećaj ili uticaj, utisak da će možda to uticati loše nekog, da će se oni osjećati odbačeno, što mi se čini da nisu. Mina je bilo nešto prokomentarisao sa njom, sam nešto ispričao, mislim, jako banalna stvar i bam, to se brzo rešali. Znam, mislim, bio tu iz Branko, mi se nađem i to kao znam da nisu bili, da se oni nisu loše osjećali zbog toga, nego su to bili tako proste stvari i mislim, to je moje mišljenje, ja nekog vidim pre, mislim, nema to ljutnje, što bi se kao ko ljuti. Pa ja vidim po, da kažemo, reakcijama publike, da je verovatno da je publika glasala, tu biste bili Nađa, ti, vi ste neki, da kažem, onako imali pozitivan publicitet, kod publike. Ti nisi bio na nikakvom, da kažemo, stubu, da te neko sad previše nešto proziva. Samo za petorku. Samo za petorku. Ali definitivno da je Nađa dosta dobila dobar publicitet, da li zato što je to tako predstavljeno da je stvarno tamo bilo, ne ulazim u to je ono što se gledalo, jel? Bila je u 5 duela, pobedila je 5 duela, pošteno. I onda, s tim u vezi, šta misliš, koliko u stvari produkcija može da predstavi pogrešnu sliku ili ipak u nekom trenutku gledalci mogu da vide baš pravu sliku Survivora? A sad, šta je sad prava slika? To je sad kao, to je pravo pitanje. Ono što se stvarno dešava, da te pitam, da li ako je 24 sata, recimo, prikazano, da li bi onda realno imali, ljudi realno sliku? To, jer ovde se prikazuje, ne znam, sat i po u jednom celom danu, sad kako se to snima, pa ako nekad više dana ili to. Nije ni realno da reality može, da neko gledajući reality može sve da zna, niti je, moramo budemo kao svesni. Ali opet, idemo na onaj deo, 80% gledao sam epizode su igre. Znači, sad nije ni sat i po, nego je 14 minuti. Sad ti 14 minuta, kako ti da nekom nešto predstaviš? Tako da, ljudi već imaju sliku kroz igre.
I to je jako bitna stvar. Da, bilo je ovih 14-20, koliko već minuta tog realitija i tu su se odmah kao da su se podele, pred kraj su još i podele stvari, kao maltene Nađa i Steva, Milica i ja i onda, dobro, nisu imali zbog odnosa sa Milicom, zbog tog odnosa sa Stevom, što ne izbacujemo Stevu, sve su nas prozivali što ne izbacujemo Minu, što je Branko ovakav, što njega, mi smo sve trebali da pošljemo kući, svi smo trebali da idemo kući. Ali dobro, to su ljudi. Nije realno da može sve da se predstavi, znači to nikako. Da li produkcija mora da utiče? Pa može da utiče na to koga će koliko u kojim segmentima predstaviti, ali to je svako nas kaže. Ali da sad, da će ti mislim, priča često ima uvod, razvoj i zaključak. I da, i sad moramo da shvatimo sa logističke strane montaže, ne možemo pustiti mojih 8 minuta uvoda, razvoj i zaključka, nego će izvući 16 sekundi raste. Sad, da li će ljudi to shvatiti? Ne mogu da shvati ljudi sve. To jest, mogu ako ako malo zastanu, pa malo razmisle, pa što, pa šta, pa kako, ali mislim da je tu baš onako dosta informacija. Ja, na primjer, čujem nečiju izjavu, ja znam da iz toga krije 6 stvari. Da je on rekao zato što je uradio to, da je zato što se on osjećao to, sad, ja zašto to znam, što sam proživio tamo, ti to kad bi čuo, ti sigurno pola sad ne bi ni obratio pažnju. Tako da nije realno da može sve da se predstavi i da može svima uticaja, pa može, ali mislim da sve nekako ispliva, dođe, sve na svoja, ali opet, a i to je reality, to je show i to je program i da su nam sve iznameštali, mislim, nisu. Ali tu si, znaš da neko to mora da montira, neko to, da prosto postoji produkcija, postoji neka režija i jednostavno to tako mora da ide. Ali dobro, vi se nešto posvađate i onda vi to, da kažemo, rešite kroz 5 minuta, a to je predstavljeno kao da ste i dalje posvađani danima, kao da je neka negativa. Zato kažem, najbitnije stvari treba odnosti. Ako smo mi mirni, mislim, ako sam ja miran s onim što je bilo tamo, ma mogu ne predstaje bilo šta, pa dobro, to ćeš vidjeti ti, daš 25.000, ako ja znam da sam bio okej, samo to treba svako odande koji je izašao, da bude siguran da bude svestan šta je tamo bilo, šta smo imali, koje su to vrednosti, koju sinergiju smo imali, kako dobar odnos, to mislim da treba da bude glavno, to je onaj stup, da se ne hvatamo za neke nebuloze, neke gluposti. Mislim, nisu sve gluposti, neću to kažem. Ja to nešto nisam doživio, ja se isključim ili odem, ili ja sam u nekom svom svetu, ili mene nešto nije dotaklo, ja se nisam uključio, tako da to je drugo, zato nisu gluposti, ali opet mislim da smo imali dosta tamo ozbiljno vredni stvari. Ali, eto kažem, to je show, tu smo došli, moramo da budemo svesni da toga ima, da mislim da ovo je jedan, na primjer, vrednijih Survivora, čistih, istinskih, jeste. Jer sad na osnovu ovoga, mi nismo znali kako ćemo biti tamo predstavili. Mi ne znamo šta će se pustiti, mi ne znamo da će biti 10-15% toga samo ti razgovori, će biti samo igre. I ljudi su onda i cenili mnogo toga na osnovu igara. Znaš, Steva ti bio loš, Branko ti bio loš, ma šta god one, mislim da su, Mina je bila, naprimjer, loše, ma Mina misli šta god da je uradila, to ne bi valjalo. Znaš, ja sam bio kao dobar u igrama i ja sam sigurno imao i tako promašaj, ali možda na konto ovoga kao imamo dobar do napojene, pa i su i meni progledali kroz prste. Tako da, opet, mislim da ovo bi dalje najčistiji što tiče ljudi, mislim, onako najšareniji ljudi sa kako nekim vrednostima koje svako od osobite, mislim da je imala da pruži, da da i da pokaže, koje koliko uspio da vidi opet, kako mi na to ne možemo da utičemo. Ali sad svi ostali sad već, ti sad unapred znaš koji je to koncept, da to više svodi se na igre, koliko će dobiti priče, svađe i... Sad će biti lakše budućim učesnicima. Mislim da hoće. Sad će vidjeti mislim vašeg primjera da... To, već imaš, znaš, na primjer, ali to mi onda nije ni otvoreno ni čisto, ti znaš šta neko voli, šta publika voli. Da ovde voli dramu, ovde voli svađu, ovde ovo voli ili ne voli i onda će ljudi možda neće biti toliko svoji jer znaju, ako se budem svađao, to će loše uticati na mene ljudi neće voleti. Plastično sam samo objasnio. Ako budem ćutao, ako se budem držao po strani, onda ja ću kao da budem tu kao mutava plovka, dobro sam u poligonama, super prođe. Mislim, ne, zavisi kako je pleme. I kod nas to je isto tako, koliko njih su bili dobri pa izašli, koliko nisu bili dobri pa su ostali, tako da to nema, to su tamo međutim odnosi. Opet ko šta gleda. Ko šta gleda, kome šta ne gleda, to sve zavisno isključivo samo od plemena i od ljudi sa kojima ste tamo.
ali da će možda biti malo proračunati ljudi, mislim da hoće. A reci mi Plavo pleme, u kakvim si odnosima sa njima, vi ste tamo bili razvojeni u početku, posle ste se kao spojili, mada i meni bi tu bilo bolje da ste zajedno kao nastupali, da nije bilo opet jedni protiv drugih, nego da ste svako za sebe, kako bi rekao, da ste se... To pričao od ujedinjenja ili kao... Ujedinjenje, a ne, u početku okej, nego posebno kad ste se spojili. Ali to je cool, zato što živite zajedno i odmah se stvori zajednica, jer, mislim, Brnio krene, mi smo u istom sosu tamo. Da su oni više, ja manje, jer mi smo u istim uslovima, isto je tamo, u istom smo sosu, iste stvari, svako na svoj način proživljamo. Tako da to je, isti smo tamo u istim začinima. I zajednica, živiš isti život, sjedinjavaš s nekim, a isto tako onda ideš posle igre. Mi igramo jedni protiv drugih. I stvarno ono što je meni bilo bitno, i kad mi pobedimo ili kad oni pobedimo, kako će to odraziti na odnose opet unutar plemena, i stvarno nikad nije bilo, mislim, bilo je neki tu tamo sitnih tamo pred kraj, ali generalno nije uticalo i dalje, su mi spremali, kuvali svi zajedno, delili, čistili, imali te podeli, funkcionisali, i to je život. Mislim, to je život i, kažem, u porodici, peći ti pozdravi sa mamom, tatom, bratom, sestrom, ne može niko samo da se voli, svi se mi volimo i se divimo. Nije realno. Kakvi sam odnosima i sa svojima, i sa plavim sam vrh, mislim, svima. Nije baš da stižemo kao da se čujemo kao svaki dan, ali super. Sad ideš na piće sa Vladom i Stevom, tako? Da, sa svojom dvojicom, ali da, i sa Vladom i Stevom, ako stignu, ako ne budu stigli, onda ili su. A sa kim si još? Sa njima sam, na primjer, najbliži. Sa Vladom i Stevom, eto, tu su mi, tamo smo najviše kliknuli. Odmah iza toga, ajde, možda je Mina, ovi ostali su već i dalje. Tu smo, čujemo se svi, planiramo i tu neka druženja, okupljenja i evo humanitarna akcija i stižu nam i plavi, tako da i svi ćemo se okupiti. Tako da zajedno smo, stvarno nemam razlog ni za jednog od dana da se ne vidim, da ne popričam, ne desiti šta je, kako je bilo iz tvojeg ugla, zanima me. Da je isposti posle 7 dana, da je ispostao si do finala, kako je tebi bilo, kako je tebe prihvatilo društvo zajednice, jer opet ti kažem, osjećam tu zahvalnost što sam tamo bio, što sam tamo proživio, onda i za sve te ljude tako neko i drugačije gledam. Opet kažem, neću ja sa svima njima sad družiti svaki dan, zvati svaki dan na piće, sa tim Stevom ću najčešće i sa tim Vladom, i sa ostalima, čućemo se, okupimo zajedno, hajde da, i to što je jako bitno, šta možemo mi kao zajednica, znači neki Survivor, neki crveni, neki plavi tim ili oba su kao zajednica, hajde pokažemo stvarno da smo bili tamo super, da imamo to nešto timski u sebi i ako imamo neki sad utjecaj, neko širu javnost i taj narod, hajde to probamo iskoristimo. Sad sam pokušao to nešto sad, hajde uletamo to humanitarno i kad ko može, ajde da spojimo, ajde da pomoremo jednim drugima, ajde da neke lepe i vredne stvari, ajde da to guramo. Kakva je to humanitarna akcija? Možeš nešto više da kažeš o tome? Da, Joca je uzela sve u svoju organizaciju, pošto je ona inače bavi organizacijom i bavila se produkcijom, ima svoje kontakte, povukla svoje kontakte i stvarno organizuje super stvar za sve nas, svi se skupljamo, organizujemo za Tamaru, Tašo, ne znam koliko se ispratio, za devojku za lečenje, pravimo iz 2 dela, prvo jednu u kafiću, posle toga se prelazi na splav, u kafiću zatvorenog tipa, dolače se novinari i da bude malo medijski propraćeno i te neke poznatije ličnosti, gde ćemo unutra imati licitacije, kao one naše, samo se nadam da neće proći ko ja, gde će licitirati za tako te neke vaučere, stvari, šišćenje, finiranje, masažu, što tako već razno. I naše stvari, za naše stvari Survivora. Tako da ja ću poneti... Kupaći. Majicu i kupaći. Kupaći molim ovo je poslednji tamo, da se najviše da za njega, to je to očekujem. Ponećemo svako neki deo odane kombinacije, narukvice, neke predmete koji su nam bili tamo, pa da eto, ti, da kažem, poznatije ličnosti ili možda ličnosti sa malo većim prihodima, da kao to licitiraju da kupe i sad te, mislim da im to damo. I da sav taj novac poklonimo Maloj Taši. Uz to u Hugo kafeu, to će biti u Hugo kafeu na Beogradu, tamo su stavili kutije. I to je znači zatvorenog tipa i sva ta sredstva preusmerena u Taši, a drugi deo je za širu popularnost. Prodajemo ulaznica. Prodajemo ulaznicu za splav na Lasti će biti.
kupovinom karata, sve to prodaje karata, ide se sve taši. On i oca naša sve te sponzore, da bude i splavi karte, i piće, i ovo, i onda sve da bude, da kažemo, pro bono. Zahvaljujem stvarno svim sponzorima, prvo i oci što si imala i svim tim sponzorima. Ja si Jovana iz... Jovana Tomić, da, iz Surara. Tako da, i ovi Tomi. Što smo uspeli to i da organizujemo i što ćemo, eto, baš to što ti kažem, na neki način, ajde da damo neki doprinos. Ajde da nekome pomognemo. Ja sam možda i kroz Crveni krst, tu slabiji na te deo humanitarnog rada i na deo vezan za decu. Tako da, ajde ako možemo da uradimo. I moram, eto, da napomenem, pre neki dan stigli su Nevena i Tena. I u školi sporta gde sam radio, u Stepi, mislim zove se Stepa, tu sam radio 4,5 godine. Došli smo i sad smo mi malo razvučeni s to strana, ali pošto sam u kontaktu s mi kolege i većinom su, mislim, normalno družim, slavili rođenja i svadbe i sve redno. Došli smo i ja i kao doći na Stefanu, kao tu daj da dođem, jer smo čuli da deca su ono kao odlepila. Daj, super, naravno, ću dođem, jer što je kao moje mesto gde sam i ja kao default, da kažem, porastao, naravno, za decu sve. I je rekao, znam da će voleti svi da vole Nađu, rekao, treba da zovem Nađu. Zovem Nađu, rekao, hajde dođeš, mora da mi dođeš u školicu, ako možeš, tamo vamo kad, taj dan, tog sati može. I on kaže, dolaze Nevena i Tena, rekao, vrh, zovi ih obe. I onda smo pre neko veče u Stepi je nastao kolaps od dece. Odradili trening za klince i onda naš 4, za njih nisu znale. Za mene se najavio da sam ja, ajde, tu već bio trener, pa kao, znaju me. A za njih su bile faktori iznenađenja, pa sam im tamo muvao kroz neke hodnike da ih ne vide klinci. I onda kad su došli, znaš, kad su videli njih 3, to je bilo ludilo, 200 nešto klinaca u sali. Maksimalni kapacitet, obran rekord broja deca u sali. I oduševila se deca, odradili treninge i slikali se i onda im Nevena i ja odradili poligon na kraju. Kako će bude brži, to kao finale, može samo jedan pobednik. I fantastično veče. Posle toga izaš napolje pa sa svima se slikaš da se potpišeš, tako, nisam verao, znaš, kao pre par meseci, bio sam tu trener, voleli sve to tako normalno, a sad kao, ti se nekom potpisuješ i tako, ma idi pekli. Tako da, eto, još jedna od lepih stvari, pogotovo to za decu, kao, sada oni imaju nekog, idol mi je malo nekad bude i ružna reč, ali imaju neke primjer, ili imaju nekog koga se ugledaju, koji im je kao nedostižan, kao ne znam, ja sad gledam ovog Zdravka Čolića koji im je, i sad kao taj isti Zdravko Čolić možda dođe slika da bude sto, onda tu provede vreme i opet gledam, mislim, pa šta smo, mislim, opet ljudi, pogotovo ako ima afinitete, da, Nađa je vrhunski, super radi animaciju rođendane, Nevena koja mi je difovka, isto radi s decom, i Tena koja je super i njih 3 sa decom, bilo vrh. I možeš prvo da im daš tu energiju, znaš i umeš i voliš i hoćeš to, a to klinici mnogo dobro osete. Em im to daš, oni tebe tako gledaju kao neki heroji, gledali ste kao 2-3 meseca, ti sad tu sa njima možda im pružiš, to bar malo sreća, ja to gledam, šta je to, ništa. Potraži 2-3 sata, a nekome to kao baš puno znači. I onda opet kažem, to su neke stvari, ajde da damo, ako nekome već to nešto znači, ako neko možda imaš osmeh na licu, pa mislim, šta da znači. To je sjajno, mislim, to je dobro korišćenje publiciteta u dobre svrhe, da kažem, tako da... Da, nije to ništa, niti će to nešto nama sad puno doneti, mislim, ja to tako ne doživljavam, ne mislim u vaše potrebe, nego baš zato što je za, da kažemo, za dobro nešto, tako da, A reci mi, koliko ste vi bili dana tamo ukupno, koliko ste dana pre došli, pre takmičenja i koliko ste još ostali posle? Pa 2-3 dana pre, 2-3 dana posle. Znači oko 80-ak dana sve. 72 dana nam je trajao show i... I letali ste jedno 12 sati do tamo ili... Tako nešto, 10-12 sati, da. I onda u povratku su vas vjerojatno i dočekalo dosta ljudi i To nije smelo se zna. To kao naš... Nije smelo se zna, da, javiš svojim ljudima, dobili dan pre polaska telefon koji javili kao dolazimo. Da bi ljudi misle da još traje, pa da... Pa da, stvarno smo se pritajili. I oni stvarno nisu nikom. Nisu onako nam. I onda ovi nešto, da li nekog se javio, imamo neke zajedničke i oni kao već panika. Da su jedni roditeljima javili, ako neće, hoće sve njih da iznenadim. Tamo da im banem, Nađa imala vrhunsku ideju, ne znam da koliko je istarala u tome. Njoj mislim da niko nije ni došao na drum i ona se nešto pritajila vrhunski, htjela je da uzme, izvini Nađa, moram da ti ukradem formu. Mislim, samo da kažem, htjela je da uzme picu, i da ode, da je samo bane svojima kad gledaju neku emisiju. Napravia vrhunski plan da ga ne odajem skroz i samo da uđe na vrate
koja poruču piću da si oduševe. I ja rekao, ne, neću, ja se javim, rekao, upališ telefon posle 3 meseca, to će biti ludilo. I bilo je, i dalje je. I zato se, i ovako sam imao problem s telefonom, ne, taj telefon i to daj bre, sedemo da pričamo. Eventualno poziv, može, a ovako mi je malo problem. I nisam ja teo sve. I javim se Cimeru, javim se tati, a niko nije znao da sam pobedio, sam mi došao na ranije. I u momentu izlazim iz aerodroma, sa aerodroma silazimo i taj kao hodnik je ovako na G, prvo uže pa širi, pun hodnik. I onda, ne znam, prvo sam video 780 u crvenoj majici, nije mama Micine, porodicu, prijatelje, pa su onda dali bili, ne znam, Brankovi, pa jedni, drugi, treći, onda se vidiš kao Gungula, kao vrh. I onda, znači, kako mi od dolazimo hodnik i onda ovde ovako veći. Samo vidim, ja nema mojih, vidim tu jednog, vidim drugog, samo njih jedno 40-50. U majicama odradili karikaturu, Stefan Čalonski. I u majicama i kad su krenuli da vrište i to deo, mislim, sad se kao najvežima ti svi, kao 40-50 ljudi. A u tom momentu samo Cimer zna. Niko nije znao. I oni što meni kaže i tad kao, brate, ti da si ispekao 3-4 nedelje posle mesec dana, isto bi ovako bilo. I onda, ne znam, 5-6 automobila došli moji iz Kraljeva, to je, mi smo kasno uveče sletili fazom oko 12. Došli iz Kraljeva, iz Novog Sada, tu iz Beograda, svi su se skupili i stvarno to je bogatstvo. Najveće bogatstvo, sad znaš, najveće bogatstvo sam mi doživio, stvarno jedno od lepših večeri mi je bilo, par dana prema što ću da odem, su mi njih 40 i nešto organizovali, pritom ja uvek to nekako osetim, nanjušim te neke stvari, njih tako 40-ak mi je organizovao žurku iznenađenja. I onda tu kad su mi se tako spojili razna društva i razni ljudi kao svi se spojili zbog mene i svi uspeli da se iscijemaju i dođeš staneš posle strane, vidiš tako neko 40-50 ljudi, nisu na svetu nisi mogli da dođu kada je bilo ih više. I kao svi su oni uspeli, svi su došli iz Kraljeva, baš to Kraljeva, Novi Sad, Beograd, ova Trudna, imam neke koji nisu kao nekim najboljim odnosima, ali kao svi su tu, mislim nisu kao naš smrt neki neprijatelji, ali kao toliko i kao različiti kao društva, i ovamo Crni Krst, ovamo Logoro, ovamo Kampanja, ovamo Tribalion, ovamo Faks, ovamo Kraljevo, sve prošarano, nisi tu kao dođeš od mene, to mi je onako, to su ti neki momenti da kad dobiješ tu neku povratnu potvrdu da si nešto uspio u životu i da vrediš. Kad vidiš sve te ljude, neko to nešto radio zbog tebe i da imaš toliko ljudi iza sebe koji te poštuju, koji te cene, to je jedno pravo bogatstvo. Recimo, kad si došao kod kuće, spremljen krevet, ležeš, hrana pripremljena, možda jedeš iz kreveta hranu, gledaš sebe na televiziji i još traje takmičenje, je li bilo tog momenta? Prvo deo vezan za krevet, stvarno mi je problem i odnos su ostali, ne znam da ljudi veruju, neću kažem bolovi, ali tu kao neka nelagodnost u leđima koja je potpuno nestala spavajući na daskama. To stalno pričam. Ljudi koji imaju problem s leđima, samo spavajte na podu. Idealno, znači samo malo neki tepih, malo neka podloža da ne bude baš na tvrdo, mislim, stvarno tvrdno. Spavao sam na nekoj šumi, išao sam tako prirodno. Ali za leđa duži period, u početku, znaš, treba malo vremena, pogotovo te tačke oslonca malo te žulje, ali za leđa vrhunske maše imala je nekih problema, većih i kaže ono, ja u Survivoru nisam ništa osetila. Tako da to za leđa je sjajno. I onda sad ti da legneš u krevet, nije mi kao vrh mekan krevet, nije mi zadovoljstvo. A je bilo ono razmišljenje, evo sad sam ovde, bio sam tamo, ono kao ne. Pa to kao, znaš, ti sad gledaš to što ti kažeš, gledaš epizodu kao... Otvoriš frižider. Ali i proživljavao sam i dalje i te emocije, gledam onu epizodu, gledam ko šta radi, ko gde trči, i dalje se nerviram i dalje kao, što nisi išao leo, vidi ovo skini, lepa mi je ta emocija. Jesi pogledao ceo? Nisam sve, nisam. Uhvatio sam tih par epizoda od kad sam se vratio, ali nisam sve. Ali da, klopa, u početku, dobro, imao sam malo problema i sa stomakom, sa želucem, dok to navikno na začine i sve. Nisam išao naglo, nego mislim da onako, do tada su bili jako proste stvari, onda kreneš da unoziš sve te, da kažem, otrove i razne začine. Da bi već vremenom se to brzo vratilo. Onda sam krenuo da jedem sve o 6. Problem, mislim nije problem, ali sad razumem, uglavnom žene što kukaju za slatko. Maša, Steva i koja je još pričao o slatkišima. To je klasično, ti ljudi toliko vole slatko, to nije normalno. Znači, oni pogotovo Steva, on je lud čovjek.
ja moram kako to, on je lud. On pojede celu tepsiju, oni uzme, odvali kolača, baklava i to tako, lud. 34 palačinke pojede. I onda kad smo to nešto pričali, stavno smo nešto motili sa plazmom i nešto smo najviše čekali palačinke, jer samo palačinke, ja mnogo volim srđevo. Kajsem je, on kada je to čuo, on se razočarao. Palačinka je bre sa kremom i plazmom, najmanje je to eventualno banane, nešto kakvi samo to kao nikako. I onda smo stalno pričali Nutella i plazma u mleku. Još pola njih nije probali Nutella, plazma u mleku. To se toliko vrtelo i samo Nutella, plazma i samo sam čekao. I onda to, pa onda ovaj kolač, da smo pričali o cheesecake-u, pa trileće, slatko, a inače samo slano, znači slano mi je bilo bitno. I od tad, ja, slatkiše, ubijem. Navukli me i onda sad samo slatko i onda uveče slatko i tu volim nekad da zastavim da jedem. Ali dobro, malo se stabilizovalo, ali dalje baš uživam u hrani, mislim i pre sam sad onako, baš uživam i volim da jedem i pre sam volim, ja sam mislio kako ću ja i ovaj Survivor, volim da jedem više nego išta. Mislim, uživam, ne mogu ne kažem, mogu dobro i da pojedem, ali ne kao da pojedem, ni blizu šteo. Ali obožavam, baš uživam u hrani i sad dolazim tamo šta se jede. Šta tu znači puno? Znači što nemaš toliko distrakcija. Nemaš ti sa reklame, nemaš mirise, nema da neko jede oko tebe, nemaš ništa, ne vidiš ne osjećaš je, znači ne rade čulo niti miris, niti mirisom, niti vidom, ne možeš da dođeš do hrane i onda je dosta lakše, mislim, to je stvar koja ti malo znači. I pričali smo da ste bili svi aseksualni tamo, i tako smo počeli ovaj razgovor kao hipotalamus i... Da, imaš šta pali koji su režnjevi i ostalo. Jeste, potpuna seksualnost, eto baš što jede 40 palačinki je to objasnio kao, mislim objasnio, rekao je lepo poređenje kao neki monaški život. I to mi je neverovatno sad, da li to lučenje hormona, da li zbog nemanja hrane, ali opet i ti nagoni su jedni od tih primitivnih, ali stvarno tamo potpuna seksualnost, sve aspekte koje možete zamislite. Kad je bila ona scena Mina kao se zaljubilo, ko bre, kako ovde neko može? Ali ja sam prvi taj koji sam mi pričao kao da, u Survivoru baš bilo kao super zamisli, kao dvoje u Survivoru, to baš sam kao rekao, znajmo, to kad upoznaš nekog takvog, prirodnog, oguljenog do kraja, najčistiji, najdublje nekog možeš tu da spoznaš, tu ako se zaljubiš i tu ako ti legne, to je to. Tako da, bilo mi je čudno kad je to bilo za Minu, ali, mislim, nelogično, ali što tiče hormona i te seksualnosti, nula, ne kao... Pogotovo kod žena podivljaju hormoni, mislim... Ništa, znači tamo mi smo pričali, mi žene i muškarci žene. Da. Mislim, ako su me slagale žene, slagao sam i ja tebe, ali mi muški smo baš tako i mi pričali, ali sa svima tamo. Ali i Miris, pričao si ti negde, već vidio sam u emisiji da niste se osjećali, onda ste sad smrdili pa kao sad odbojno, kao beži, kao... Ma ne, stvarno, eto, da je bilo bar to pa da znamo zbog čega nemate seksualnosti. Ne, stvarno nismo. Ja to objašnjam kao, šta smjer? Jedeš čistu hranu, jedeš to, ako smo uvatili, da je možda to neku ribu, ili to taj pirinač, krompir, neku travu lišće smo uvatili par puta. Nema toksina i onda ne može da se pusti ti neprijatni mirisi. Često se dobro, kad god možeš moraš i kupaš se. A jedino što je moglo da se osjeća su stvari, i to je natopiš znojem pa dim, vatra pa velika vlaga, baš je velika vlaga i onda kombinacija znoj, vlaga, vatra, znali su neka stvari da se osjećaju, ali i to smo često pravili u moru. Pamuk je zaznuti. Mislim da dosta njih je onako bilo pamuk, sve uzorno sintetiku i pamuk sigurno zato što više to hvata i vode i sve toga, pa i on znao više se osjeća. To je ta poznata jedna stevina majica koja se jedno kao nešto kao osjećala. Ali mi stvarno nemaš tu jedno kupanje, mi kupamo se u moru i kao i to, ali nije mi nedostalo kupanje uopšte. Neću kažem da ne možeš da kupam, ali kao kupaš se u moru, to tako mi je sve tako lepo, prirodno, kao neki Tarzan mogli, baš mi imalo... Jeste li su
Nije ni to mi se kaže, pa daš joj stopati onako, stvarno rekao nije. Mislim, da li možda brzo spadne, da li se posle već 16 sekundi odmah opet oznojiš, pa opet ode ta sto, ali nije da te nešto sad peče, zateže i to ili ako uglavnom se kupaš pred kraj dana, odmah se obučeš, navučeš ili ako i preko dana, nema veze. A onda rekao čavon. Čavon posle kiše, znaš šta to liči. Tako da samo da je more. Čavon nekad more. A recimo vidio sam negde podatak da tamo dosta ima tih vremenskih neprilika, da kažem tornado i ne znam šta, i da zna da bude baš jaka oluja. Je bila neka baš jaka oluja da je bilo ono... Pa sad nešto kao tornado i to ne, ali pa ne znam, minimum svaki drugi dan, ali redano dođe kiša onako, proleti sve, onako i što kažu iz kabla. Koliko je stepeni bilo prilike? Pa mislim da neki 30 gore dole. Znaš, sad zavisi ovamo da li bude baš vruće, ali dole pa kad se kombinuje posle neke kiše, vlaga, tako da ono varira, ali ono stojiš na suncu pa bude baš toplo. Stalno su padala kiša, ali to su ono kratke, dođe, istrese i ode. Tako da bilo je kiša, ali neki sad oluja, nije jednom smo imali samo to da je mi se spojeno 2-3 dana, 4, da je, neću kažem non stop, ali baš dosta kiše padalo. Ali ovako sad da su tu bili neki sad kao uragani i to nije. Neće zemlje. Hoće zemlje, hoće reći. A reci mi, dakle, ti si radio u Crvenom Krstu, sad završavaš DIF, koji su ti planovi neki za budućnost i radiš sa decom, to smo pričali? Radio sam sa decom, radio sam u toj školici 4,5 godine, radio sam u Japan Tobacco u DIF-ovce, radio u duvanskoj industriji isto, u marketingu. 3-4 godine sam već u fitnessu, držim te neke treninge vođene treninge za osobe lepšeg pola. Tako da to sam sad malo pauzirao dok se malo ne konsolidujem sa svim aktivnostima i glavom po izlasku. Plan je, dobro sad za te treninge, to će malo spavati tokom leta, jer opet uglavnom su te sezone odmora, pa računamo prilike od septembra. I generalno planove nekih jakih nemam. Ne radim što u Crvenom Krstu, sad sam dalje, mislim, samo nastavljam da budem volonter. Časno, ponosno, kraja života. Sada hoću malo da dam prostor da vidim da će šta će se desiti, da ću stvoriti neke ponude, ali sada mislim, ako mogu već da iskoristim malo ovaj povetarac svega ovoga, nije povetarac, lepi ovaj vetar svega ovoga, da spojem ono što inače volim. I plan mi je da od septembra, tamo nešto kraja avgusta, septembra, sada preko leta pravim i plan, da krenem sa nekim turama po prirodi, samo Srbija, malo promocije Srbije i naše prirode, da to bude neka kombinacija planinarenja, šatori u korelaciji sa fizičkim aktivnostima, to bude neki malo adrenalin, nešto ne mora da bude sad ekstremno, ali ne znam. Jahanje, kajakanu, veslanje, alpinizam, znači po različitim delovima Srbije. I da se to završi sa nekim seoskim turizmom, nešto da napravimo neku klopu. To hoću da pravim, da objedinim. I prvo Tara moja najlepša, pošto obožavam najviše na svetu volim Taru, to mi je nešto prelepo mesto. Ako si slušao, to sam već rekao jednom, tako će ćerka mi se zove. Da, mnogo volim Taru, bar jednom godišnje sam u Tari. To je jedno što sam isplanirao za ovo leto. Da idem na Taru, krajem jula. Tamo smo imao kamp, Difovsko, taj kamp, a pored, mislim, malo te ne spojeno od me kamp, pored gde i ovako ljudi mogu da odu. To je 6 km uzvodno od Brane, od Perujca, i to je to, prirodna divljina, nema prilaz, niti kolima, niti bilo šta, nema iza ništa. Meda nam je prošle godine po Cepanama reket za badminton. Pa većina medveda se nalazi na Tari, ili tako? Pa najveći deo, da. Mislim, ajde taj deo Tare, Bosne, nacionalnog parka Tara i Drina, Bosna, kako mi, Drina. Taj deo tu Tare i u srpskom delu i preko puta u bosanskom delu, tu ih ima baš dosta. Tako da hoću to da spojim te ture, to hoću i da vidim šta će se otvoriti. Da će to biti kroz, volio bih to da bude sa ljudima, ali ne bežimo toga da bude nekog i emisijonog karaktera. Tako da, sad da pravim te planove i nije da nešto to krijem. Će biti neke emisije preživljavanja, nešto? Pa ne kao preživljavanje, ali i ovo bih spojio. Ove 3 stvari bih spojio.
jer nemam ja, iskreno, nemam ja to toliko iskustva, mi da to više te neke bojne tehnike i to ono preživljavanje, nož, jedna flašica i to, ne bežim od toga, volao bi to da prođem, na primjer, ako mi se ukaže prilika, hoćete me pozovete, zovite me, slobodno vojska, žandarmerija i svi oni, sve bi to prošao. Sve što mi imam momente sa spoje čovjeka i prirode, sve. Taj sam čovjek da obožavam šator i spava bi u šator napolju i na hemoku ležeti, to mi je najlepša stvar na svetu. I tamo kad smo spali 72 noći napolju, prelepo. Neko ja kažem ljudima, ne možeš ti da ustaneš nervozan, nenaspavan kad spavaš napolju, na čistom, svežem vazduhu, pogotovo tamo, to je nešto prelepo za sad. Tako da to mi je sad plan za dalje, ajde, ostavlja malo prostora za da neka možda, neke te ponude i dešavanja, ali opet sve nešto vezano sa onim što volim i što propagiram. Pa ćemo da vidimo. Pa želim ti puno sreće. Hvala. I da budeš uspešan kao Survivor. U svemu što radiš. Nek da Bog sam života, zdravlja i sreće nas prati dosta dobrih ljudi okolo, dosta lepe energije, a to biće, ne jurim sa neke prevelike ambicije, to više cijem neke druge stvari, to neko kvalitetno provedeno vreme provedeno sa ljudima, te momente u prirodi, ako mogu to da spojim sa nekim da kažemo poslom, to bi bilo sjajno, da bar malo te neke emocije i tu neku strast prema prirodi prenesem, da malo opet zbližimo ljude, opet tu spavim i taj deo, imamo difuski malo te neke aktivnosti, a i da jednostavno i drugima kažemo, ako hoćeš da odeš na taru, vidi možeš da tu jašaš konje, možeš tu da voziš kvad, možeš ovde da vezaš, tako da širimo malo, malo da širimo i turizam te Srbije, stvarno mislim da smo prelepa država sa puno prelepe i dosta netaknute prirode. Jeste, pa i prelepi ceo region i bilo bi lepo da se ljudi vrate prirodi, jer nas ona zove i tu, ja kad pomislim na najlepše dane u životu, uvek je povezano sa prirodom, znači, to je ono... Jeste, to nam je, počeli smo u poslednje vreme, počeli smo malo da beže od tih gradova, tako da ajde da im damo sad još malo vetroređe, da damo neke primere. Stefane, mnogo ti hvala na gostovanju. Hvala i vama, i neki vama bude još bolje i još jače i ti podcast, Instagram stranica i onako se najbolje, bilo onako prijatno. Znaš, nisam malo više pričao, ali bilo lepo, stvarno je bilo lepo. Gledamo se na dalje.